Hvala najlepše na čestitkama, upravo tako, još jedan korak, ali znate i sami da taj korak mora biti čvrst, mora biti dug kao što su bile ova prva dva. Po rezultatu bi se reklo da je ova utakmica bila lakša nego prva, ali ovo je bio jedan psihološki boj, psihološki rat. Puno i nekih taktičkih stvari koje su donele promenu u odnosu na prvu utakmicu. Vidi se da je Zvezda radila, analizirala tu utakmicu. Na svu sreću mi smo kod tog rezultata 19-16 u prvom setu dobro odreagovali, sproveli neke svoje zamisli, rešili taj set u svoju korist i mislim da je to otvorilo kasnije vrata za ovu pobedu od 3-0. Vodimo 2-0 u seriji, ali svi oni koji mene znaju, znači znaju i da je zabranjena euforija, da je još uvek sve otvoreno, mi imamo tu prednost i ja želim da je iskoristimo na najbolji mogući način, kao samopouzdanje, kao priliku da se igra u pozitivnom smislu reči opušteno i da se prikaže najbolje što se može.